Ugasi televizor. Slušaj Radio Snaga naroda. snaganaroda.rs. Skype adresa snaga.naroda 361-5361, pozivni za Beograd 011. Dobar dan, dobrodošli u Srbiju, zemlju čuda. E ovako, ajde krenemo redom, pošto smo to propustili, pretpostavljam juče negde da najavimo, pa odatle, evo, za početak izmenjen termin što se srede tiče, i to će biti u nekoj budućoj priči, sigurno bar u narednih mesec, dva, ako ne i duže, sa idejom da tako i ostane, ali evo vidjet ćemo, pred nama je, znači, Vedran Grbin prisutan, Dragana Kukrić takođe, što se, znači, srede tiče od sada, pa u nekom narednom periodu od negde 12 sati pa do 15 časova Srbija zemlja čuda. Nakon toga ćemo imati neku pauzu dok ne ubacimo još po nešto zanimljivo od emisija, i onda već standardni termin od 19 do 20 Dijana Milošević i Okupaciona hronika, a nakon toga imat ćete priliku u večernjim satima da se družite sa Milanom Milenkovićem, što će biti slučaj i večeras, a ja evo nemam informaciju kako mu se zove emisija. To je zanimljivo, ali dobro. Saznaću. U svakom slučaju, eto, to su neke izmene, kažem, radimo na poboljšanju samog programa i radit ćemo i tekako na mnogim, jeli, ajde kažem, doterivanjima, da budemo, onako što bi se reklo, ozbiljni znatno mediji u smislu kvaliteta samog programa, a ne sumnjam što se ljudi tiče da tu ima kako naših prijatelja koji se uključuju u program, tako naravno i ljudi s ove strane. Dakle, Dalida postavila pitanje, kaže, alo bre, nešto ti se oduži ova pauza, nešto da. Dobro, Boban je tu, dobro, došla si Gagili, dobar dan, tvoj ja, da, takođe, evo čekam i mog spoljnog saradnika, mada on mi se ne nada tako u ovo vreme, tako da nisam sigurna da ćemo ga sad čuti, ali kako god, evo Mićo, ja te pozdravljam, pa nadam se da ćemo imati prilike da se družimo u ovom izmenjenom terminu. Još jednom, eto, da saopštim samo i da vas podsjetim, od sada svake srede od 12 sati do 15 časova Srbija zemlja čuda. No, pre nego što danas uđemo u neku priču, ono što definitivno drma internet, odnosno mreže, portale i tako dalje, jeste ova priča vezana za Divca, pa u tom smislu odmah bih vam i pročitala samo saopštenje pokreta Dveri, odnosno informativne službe. Sram te bilo, Vlade Divcu. Pokret Dveri iskazuje svoje ogorčenje povodom izjave Vlade Divca da će naši sportisti nevoljno, pod znacima navoda, igrati sa reprezentacijom Kosova, pod znacima navoda. Javno pitamo Divca, da li si ti predstavnik države Srbije u Olimpijskom komitetu ili si predstavnik Brisela i Vašingtona, i čiji interese ti ovakvim izjavama zastupaš? Ne sporimo tvoj sportski doprinos, ali to ti ne daje za pravo da nevoljno izdaješ Kosovo i Metohiju, izgovarajući se kako je to isključivo sportska odluka. A svi dobro znamo da to nema nikakve veze sa sportom, tražimo da se javno izviniš naciji ako hoćeš da ponovo budeš poštovan u srpskom narodu. Ili pređi u Šiptarski olimpijski komitet. Ta tvoja izjava jasno govori da si davno pobegao sa časa o dostojanstvu i časti. Zbog svega toga poručujemo, sram te bilo, Vlade Divcu. A kako se brane boje svoje države, pokazuje pravi sportista koji brani svoju otadžbinu, Milorad Čavić, na fotografiji koja se nalazi, imate na sajtu Dveri, pa možete pogledati, informativna služba pokreta Dveri. Tako da, eto, kažem, to je nešto otprilike što je potreslo društvene mreže, što me nateralo onako na neko razmišljenje u smislu kako sam dobila kritike kad sam rekla da je za mene ono što recimo Novak radi kad predstavlja Srbiju potpuno normalna stvar, pa su neki mislili da ja kritikujem Novaka. Tu se otvara mnogo drugih pitanja. Evo, kao što vidimo, i naš ministar sporta, da li neko osporava njegovu sportsku karijeru time što kaže da ne zna da radi kao ministar. Tu dolazi, ja mislim, do nekakvih zabuna, što se prave nekakvi kultovi ličnosti, i tu su lepo upravo Dveri ukazale na to. Tvoja sportska dostignuća i ono što si tada učinio je jedno, a ovo je nešto potpuno drugo, i u tom smislu
zaista treba, ajde kažem, obratiti pažnju na takve izjave, pogotovo recimo na izjavu koja dolazi od vlade Divca. Uostalom, mi sami znamo koliko je godina proveo u Sjedinjenim Američkim Državama, koliko ga tamo cene, poštuju, uvažavaju, i onda jedna takva njegova izjava može i tekako da bude pogubna po nas. Dakle, evo, da li da kaže, to je Gago bilo Milančetu namenjeno. Dobro, preneću mu. Bojan kaže, bravo za nove emisije i termine, samo još da emisije počnu kad se kaže, recimo, od 12 do 14, a ne pola sata zakašnjenja ili već šta. E, moram ti kažem, evo, Milan i ja smo se nešto tu zapričali, pa otud malo. Mića, tu si. Tu sam ja, kaže, rekoh, tačno podne, a dobih dvoboj kod Oki Korala. Naravno, šalim se, sad stigoh i posle kafice priključujem se šefice. E, svaka te čast. U tom smislu, ajde, i da ja zakuvam jednu, da mogu onda da uđem lepo u studio, pa da časkamo onako o svemu. A kažem, pogotovo me ovaj deo nekako dobro izbacio iz ravnoteže, iskreno, čovek, ono kad se najmanje nadaš, otprilike, možeš da čuješ nešto što te onako poprilično porazi, jer prosto ne možeš da shvatiš da tu dolazi upravo od jednog takvog čoveka kao što je Vlade Divac. Mada, otvara se tu dosta pitanja zbog čega, jel? Ajde, u nastavku o tome. Skype adresa snaga.naroda 361-5361, pozivni za Beograd 011. E da, ajde krenemo odavde, s obzirom da su me obavestili iz Slovenije, pa bi bilo lepo, evo, da upravo za sve naše u Sloveniji koji su zainteresovani, ja verujem da većina vas jeste, pogledaju jedan dobar film. Dakle, u znak ljubavi i poštovanja prema blaženo počivšem patrijarhu srpskom gospodinu Pavlu povodom 5 godina od njegovog upokojenja, pozivaju vas ljudi na projekciju filma Patrijarh Pavle u nedelju 14. decembra, početak u 19 časova. U pitanju je Slovenija Lesa Dunajska C 22 u Ljubljani, Srpsko društvo zadužbina, i ovim putem, evo, Snaga radija se priključuje tom pozivu, tako da i obaveštava vas naravno da imate lep način da sigurno utrošite vreme u nedelju uveče. Da krenemo, ajde, telefon je zazvonio, pa ćemo odmah u priču. Dobar dan. Hoće to čim okrenem broj. Hoće centrala da pogreši jednom. Mm-hmm. Pa evo, hoćeš, nećeš, Divac je tema, mislim, mm-hmm. koliko ja vidim, yes. I pročitala si saopštenje. Pa ne znam šta ti kažem, znaš, ja odavno nemam ideale, ne bih ljudima postavljao neke visoke moralne lestice, morao bi ja prvo da poginem, ali bukvalno jedno 5 puta za majku Srbiju i za ovo i za ono, pa da onda, znaš, sa tih nekih visina svetačkih, sad ja kažem, ti imaš +2, ti +3, ti nemaš ništa i tako dalje, ali ja sam se, recimo, ponosio svakom Divčevom medaljom. Mm-hmm. Ponosio sam se onda kad je sprečio u Buenos Airesu kao klinac da se šahovnica prošeta kad smo uzeli prvenstvo sveta. Jel? Mm-hmm. Jeste to bila SFRJ, ali to je bila njegova država i naša država u to vreme. Da li je sad on predvideo šta će se desiti ili je reagovao impulsivno, ali svaka ti čast, Vlade Divac, za to. Mm-hmm. Ponosio sam se njegovom kasnijom karijerom, mada mi je malo smetalo to što onog momenta kad su nama uvedene sankcije, on je pokupio pinkle, do duše ne samo on, nego čitava plejada patriota, sportista koji su nas, Bog zna kako, razumeli, mm-hmm. otišli da zarađuju hleba na nekoj drugoj strani, ali to je ova moralna lestica o kojoj ti govorim, koju ne bih ja postavljao, jednostavno mm-hmm. on je svoj život vezao za sport i svoju egzistenciju, otišao tamo da ima para. Ajde, zbog onog prethodnog u Buenos Airesu, da ga razumem. Kad je trebalo da pokaže šta je trebalo, on je pokazao, u redu, momak, idi za radiju, poznaj Magica i ostale. Pa me onda kao, ali to ostaje u kući, kao minus, ujao za srce kao partizanovca kad je odigrao one 2 utakmice ili koliko za Zvezdu zbog nekog lokauta ili čega god. Pokazao da baš to, i nije. To mu partizanovci nikad nisu oprostili. Pa ne, ali teši me što im je uzeo 400-500 iljada patriotskih maraka u to vreme, tako da ajde, to možda se izravna. Mm-hmm. Pa me je onda, recimo, oduševio kad je 98. uzeo sa ekipom srebro, odnosno 99. izvinjam se, bronzu u Bešeli u Parizu ili gde, na evropskom prvenstvu, odnosno, čekaj, na evropskom prvenstvu kao košarkaš, govoreći da svi oni igraju u stvari za nas koji smo 99. preživjeli ono što smo preživjeli, da je to, eto, njihov doprinos, da bar malo zaboravimo i tako dalje, znači, mm-hmm. hvala ti za to.
Pa me posle toga oduševio kao pater familijasa i kao oca time što je usvojio dete koje je iz Republike Srpske Krajine, ako se ne varam. Pored dece koju je imao sa suprugom, dakle, pokazao jednu ljudsku širinu. Pa me posle toga malo zbunjivao, skoro je tu bila neka izjava da neće oplati porez jer nema vremena. Uh-huh. I to mu pamtim, znači sad kad izvrćemo na postavu, ajde, izvrnemo sve. Pa mislim, pošteno je, znaš, mislim, nisam ga ja tuko po ušima da bude predsjednik Olimpijskog komiteta i da bude na mestu gde je teško stajati i postojati, jel? Uh-huh. Ali nije svakom dato da bude starina Novak. Recimo, Goran Rajičević, pokojni, Bog da mu dušu prosti i slava mu i hvala, mogao je vrlo ladno da eskivira učešće u ratu 99. Takođe vrhunski sportista, ne toliko, atletika nije tako kao košarka popularna i nema tolike sportske zasluge, ali ljudske. Iako je recimo 25 cm bio niži od Divca, on je toliko iznad Divca da ovaj ne smeja pogleda gore ili možda oslepi. Koliko je recimo Rajičević ili u ovom saopštenju Dveri pomenuti Čavić. Mm-hmm. Jedna moralna, ljudska, srpska, patriotska, kakva god hoćeš, gromada u odnosu na ovoga koji je visok toliko koliko je visok, 2.12 čini mi se. Ali rekao bi da je tu negde 152.3 u ovom trenutku. I na sve to dolaze sad neke kombinacije, šta je bilo s kantrimenom, jeste, nije, ja u to ne bi ulazio, ne znam. Ono što znam, da sam se takođe divio Divcu, odnosno poštovao njegovo prijateljstvo sa Tonijem Kukočem, i snimanje filma o pokojnom Draženu. Draženu, da. Gde je on pokazao da čovek može da bude čovek nezavisno od boje krvnih zrnaca nacionalne pripadnosti, da prijateljstvo može da prevlada ludilo. Ludilo traje, pa bude, pa posle više ne bude, ali prijatelji, neke ljudske osobine, ostaju za ceo život. I tu imamo plus. I sećam se, ne znam da li si ti gledala skrivenu kameru kad su oštampali lažnjak Kurira, na kome na naslovnoj strani velikim slovima, znaš, ono masno, ono 5 cm slova, Divac priznao Kosovo. Da. Jesi gledala to? Jesam. Pa ga zove Danilović u kafić, šta je ovo? Tako je. Pa se uključuje Dule Vujošić, on ludi, ko priznaje Kosovo, ja bi pre umro, ja ću da ubijem nekog, ja to, jao, ljaga, moj obraz, tako držne. Tako je, nemojte, pa čak i napolju, pa, kasnije, ja, tako je, da. Pa čak i kad su mu rekli da je skrivena kamera, izvesno vreme je bio u neverici. Nije se smirio do 15 minuta. Tako je, tako je. Na mene ste našli, na instituciju, pa ja za Srbiju, pa srce, pa dušu, pa bubreg, pa krvi, 100 litara točim od mojih 5, pa okej. Okay. I to je u redu. E, sad taj i takav Divac odlazi tamo i nevoljno priznaje, ono što sam ti ja pre mjesec dana rekao ili dva, da Šiptari igraju za Šćipniju, a Srbi za profesionalizam sa željom da se odigra utakmica reprezentacije. E, tako je on sad rekao, sport sportistima, politika političarima. Odlično, ajde ovo malo vojske preselimo na Kosovo. Da damo Šiptarima, ne našim ljudima, nego Šiptarima. Uh-huh. Pa da kažemo vojska vojnicima. Uh-huh. Politika ostaje nama. Pa koje su to mutave, nebulozne izjave čoveka koje je trebalo da uradi jednu jedinu stvar? Dakle, gospodine Divac, nije trebalo da gineš kao Rajičević. Niti da rizikuješ medalju kao Čavić, niti bilo šta je epohalno što zahteva neke velike žrtve. Trebalo je samo da kažeš, jeste ih primili? Primili. E, ovog trenutka podnosim ostavku na mesto predsjednika Olimpijskog komiteta Srbije, jer ja sam čuo nešto što se kosi sa mojim životnim načelima, sa mojim vaspitanjem, sa mojim uverenjima. Ja neću da budem taj kome ćete saopštiti. Prema tome ja vam okrećem leđa, a vi možete saopštiti mom donjem delu leđa ili nikom drugom. I s Bogom i doviđenja i ulažem protest, jer mi smo još u oktobru nešto se kao pismeno tome protivili i tako dalje. Prema tome, od njega se očekivalo da kaže 3 rečenice. Ništa više, niti bi ga neko tukao, ni za uši vukao, niti išta. Ovako šta je uradio? On je stigmatizovao sve one koji mu budu slavu nasljeđivali. Ženski članovi porodice Divac, ćerke i unuke, udavaće se, menjaće prezimena, zatiraće tragove, niko se neće sećati i tako dalje i tako dalje. Svaki klinac koji potiče od njega biće obeležen kao dete čoveka koji je bio u prilici da vrlo malo uradi za Srbiju, odnosno sa vrlo malo napora da uradi vrlo veliku stvar. A to nije učinio. Ali iz nekih razloga samo njemu poznatih. Ja sad ne bi ulazio u to koji su to razlozi, bit će verovatno 1000 objašnjenja. Za mene je samo jedno. Divac, ti nemaš 212, nego 112.
I tako će da ti piše dokle god si živ. I možeš sad da mutaviš, da objašnjavaš, da foliraš, da lažiraš, da pumpaš ovaj narod. Mrvica se od tebe tražila, minimum neke ljudske hrabrosti i dostojanstva. Ti kome ruka nije drhtala, ne znam, protiv Michaela Jordana ili ovog ili onog, nisi stisao petlju da kažeš neću u ovome da učestvujem, sram vas bilo, ja ne mogu sada, nisam ja očekivao od njega da podigne lovačku eskadrilu ili tenkovsku diviziju. Niti on to može, niti treba to da radi. Ali je mogao uz vrlo malo napora da bude ne 2012, nego 2012. Evo ovako je uspeo da obeleži sve svoje direktne potomke i treba će mnogo Morave i Dunava i Save i bojim se da ćemo i Rajnu Majnu da zoveme u pomoć, ali neće moći da se opere i ne treba da se opere. I ne treba. I dokle god se priča o srpskoj košarci i o bilo čemu, njegovo ime treba bude zatamljeno. Ne treba niko da mu se, ne znam, lično sveti ili bilo šta, ali jednostavno on je otprilike kao neki gnoj koji se pojavio ispod kože, iscedili smo na ovaj ili onaj način, zbogom doviđenja, pospi rakiju preko toga, ako treba se šije, udari dve kopče, teraj dalje i ne gledaj više. Ako ugaziš, ugazio si, ali eto, dešava se i to, promeni opanke i teraj dalje. Baš sam ono, kako da ti kažem, nisam, kažem ti, idealista, nisam ja držao Divčevu sliku ili ne znam šta, ali sam gledao klince, pošto su moji sinovi trenirali košarku, pa masa dečaka je nosila dres, 12-ica, Divac, on kad se pojavi, pa sećaš se ti kampanje koja je bila šala, ali nek se sete svi, Divca za predsjednika, sećaš se? Kako da ne? E? Kako da ne, i to su svi htjeli da podrže, verovo ili ne? Pa, mislim, bar većina. Pa ja ti o tome i pričam. Šta takvog čoveka koji je imao čast, pogledao ga je Bog, nebesa, anđeli, koga je pogledao, da bude to što bude. U redu nema političke ambicije, pa ne treba da ima. Ili treba, nije mu zabranjeno, ali konkretno on nema. Šta te tera da se toliko srozaš? Dobro pitanje. Da li je to ideja potekla od tebe? Onda si prijatelju lud. Onda te treba lečiti, a za početak preventivno vezati. Ili te je neko ucenio, pa čime? Šta je to što može da bude na drugoj strani tog nekog tasa, odnosno Terazija, kantara, što može da pretegne za ovu mrvicu koju si morao da uradiš ako te je majka rodila i mlekom dojila? A ti ćeš da mi sad opet guslaš o starini Novaku, o tome da su Divci stari 2000 godina, a čestita porodica, ama bili do tebe. Kao kad je Hrist došao, do nove ere i od nove ere, do vlade Divca i od vlade Divca. I to je tako i to više ne opra ni Dunav ni Sava. Ali birao je pa neka gleda. Jedino greota je što i ta deca će trpeti, hteli i ne hteli, ja se nadam, samo prezrive poglede. On će da se skloni negde u Ameriku ili bilo gde. I da onda odande daje neka mutava saopštenja, jesam, nisam, pola jesam, tri četvrt sola, nisu me razumeli, izvukli mi iz konteksta, pali burazeru, nema više priče na tu temu, nema, precrtan si i zdravo. E, to je neki moj stav, možda sam ljut, ogorčen, ali trudim se da otprilike neko razočarenje mi ne pomuti um, pa sad, znaš, ne mrzim ja njega. To je moj osnovni odnos prema njemu. Ja Vladu Divca ne mrzim, ja ga se jednostavno gadim. Od juče ga se gadim. U svo poštovanje onoga što je osvojio, a uradi mu nešto i na te medalje. To treba baci, što se mene tiče, ne u Moravu ili, ne znam, u Savu ili gde šta mu je najbliže, nego treba baci u neki poljski WC i da zaboravi. A može slobodno i on zajedno s njima da potone. Evo, toliko. Da, ajde, hvala, Bane. Pozdrav, Bane, tu jeste, evo, upravo ono što je Bane naveo, stvari koje stoje, da sećamo se te skrivene kamere, pretpostavljam da su je mnogi gledali upravo kad je ova tema bila u pitanju i čini mi se da tada nije bila ovakva reakcija. Ono što drugo privlači pažnju, prosto sam obratila, ajde, kažem, negde na naše naslove u dnevnoj štampi. To se nekako nigde ne vidi na naslovnim stranama, barem što se ovih regularnih novina tiče. Nema, politika se time ne bavi, naravno, ni večernje novosti, osim što... Ne, nemaju večernje novosti, danas takođe ne, nema ni Blic, evo sad pokušavam da nađem, videla sam na nekim stranama, ali to onako vrlo škrto, ni privredni pregled, ni Kurir, niko o tome ništa ne donosi, što bi trebalo da bude udarna vest, naravno ni Alo,
24 sata normalno, o tome ne treba ni govoriti. E-dnevnik takođe. Informer ima onako škrto silovanje Srbije, kaže MOK priznao Kosovo, lažna šiptarska država, iako nije član Ujedinjenih nacija, dobila pravo da pod svojom zastavom šalje sportiste na olimpijske igre, onako uz uzvičnike i znakove pitanja. Naše novine se bave Čedom i to je zanimljiva tema oko njegovih nekakvih računa. E sad, naravno, sportski žurnal donosi tu priču u smislu sramota MOK, senka na olimpizam. Na sednici u Monaku, takozvana država Kosovo primljena u olimpijsku porodicu, a sport je ono stavio što je najvažnije na glavnu stranu, glavni naslov, MOK oteo Kosovo Srbiji, naša južna pokrajina primljena u punopravno članstvo. Dakle, kaže, odlukom u Monaku omogućeno je da Kosovo učestvuje na olimpijskim igrama u Riju, odnosno Udovičić rekao, ovako nešto nije dobro za sport jer otvara mnoge do sada nepoznate presedane. E, to je otprilike ono čime, što možemo da pročitamo u nekoj štampi. Dobar dan. Zdravo, Miladine. Zdravo, Miladine. Ne bi trebao, Bane, da se mnogo uzima usta medalje Vlade Divca, koji je on osvojio pošteno. Pa on to i reče. Za Jugoslaviju. Pa rekao je da sve to pobaca, da šta ja znam, ne sada da klasično repliciram. Nije Vlade Divac izdao Kosovo. Nije se Vlade Divac poput Baneta javljao jedno 4 godine na Fokus radio i zajedno sa Vladom Đukanovićem širio propagandu za dolazak SNS na vlast. A odlično je bio, a nije Bane neki... A nije Bane tema. Nije Bane, ona je od onih koji ne mogu da se ne zna se popnu na stepenice. A Miladine, nije Bane tema, nego Divac, pa mi molim te reci ono što misliš o njegovom potezu. E pa, hoću to da čujem. Ja branim Divca i on je čovjek sportista, nije političar. Ko on kaže politika, on je... Rekao ono što mora da kaže. Zašto mora? Mora. Zašto to? Kao državni službenik. Ma zašto mora? Države koja ide ka tome da prizna sve i da prizna na kraju to Kosovo nezavisno, već je priznala pasoše. A ovde, a nije, a Dveri nisu dale saopštenje kad je priznala država Srbija pasoš Kosova. To je de jure priznanje. Ovo sada što će, o čemu priča... A nije tačno, bilo je saopštenje, verovatno nisi čuo. Ma ja sam, nije bilo ni jedno saopštenje, a jest, a jest. Povodom pasoša nije bilo ni jedno saopštenje. Dobro, a evo, a ti kažeš da nije, ja znam da jeste, u redu. Ajde, sad... Dobro, nije bilo, ajde. Dobro. Da kažemo da, dobro, pardon, jeste bilo. Ali nije se toliko, sada, sad se fiksacija na Divca. Šta je on rekao? Da će nevoljno da igraju naši sportisti mečeve sa sportistima sa Kosova. To je rekao. Tako je. I tu nema ništa strašno, niti nema ništa negativno. Jer on nije učestvovao u predavanju Kosova. Da li vi to shvatate, ljudi? Oni za koje je glasao taj koji se malo prejavio, koji je pljuvao jedno takvog sportistu, koji u vreme najvećeg pritiska na Saveznu Republiku Jugoslaviju branio svakom svojom izjavom tu Jugoslaviju. Srbiju i Crnogoru. Jer mi smo bili na tada Savezna Republika Jugoslavija. Kad je on igrao. Elem. Elem. Elem sad ga napada neki naprednjak. Miladine, ja te molim, znači, evo ovako, mi možemo da pričamo o Divcu, znači, ti šta imaš da kažeš Banetu, uzmi njegov broj telefona, pa ti je lepo Banetu ispričaj sve što imaš. Ama pričaš mi... Šta ću da kažem za Divca? E, ajde. Znači, Divac, slavni košarkaš, koji je proslavio Srbiju i Jugoslaviju, kad je bila pod najvećim pritiskom, koji je toliko humanitarno radio za humanitarne poslove kad smo bili u najvećem dešu. I sad on izjavljuje
posle svega, kad su priznati pasoši, da li ti sada što reći da je priznat pasoš? Da li ti to možda razumeš? Ne mogu, zato što ne mogu da razumem, zato se i borim protiv ove vlasti. Dođe Albanac sa Kosova, sa pasošem Kosova na aerodrom Nikola Tesla i onaj mu naš milicioner, policajac, pardon, udar je petla Republike Srbije u njegov pasoš Republike Kosovo. To je de jure priznanje Kosova. Ovo sada što oni pričaju nismo priznali. To je samo da bi dalje se održavali na vlasti. I to im dozvoljavaju. Dozvoljavaju, njima zapad dozvoljava, kaže nemoj da to da priznate. Ono to tehničko, to je tehnička stvar sad. Kad se ti njima priznao pasoš, to je ženjabe. Ono samo je sada to Kosovo je Srbija je prazno. To nije više Srbija. Kad si mu ti priznao pasoš. Mi možemo da kažemo sada doveka da pričamo da je to Srbija. Možemo da kažemo da je Srbija i Lika i šta ja znam. Ali nije. Nije. Jer naša država to priznaje. A izabrali su i glasali su i propagirali su. Upravo ti koji sada da dođe SNS koji to uradi, upravo ti koji sada će sad da napadne jedinca iz petih živa. Dobro. To je sramota. Dobro. Ali nismo mi se svi, ne kopčemo se mi svi na leđa. Pa ne znamo ko je sa Vladom Đukanovićem širio propagandu da dođe ovaj na vlast. I ko je rekao da je dobar Briselski sporazum? Upravo taj Bale rekao da... A, važi. Pozdrav, Miladine. Opet istu priču pričaš. Ja sam ti rekla. Pozovi čoveka, ispričajte se fino i završi priču oko toga. Znači, ajde, probajte samo to da razumete, molim vas. Znači, interno šta imate da jedni drugima poručite, to učinite na taj način. A, evo, danas je tema prosto divac, mislim, ovo što je izjavio, pa bi volala, eto, da čujem mišljenje vezano za to. Miladin reče da podržava, pozdravljam njegovo mišljenje, ne znači da ga delim, ali na kraju nisam ovde da bi to iznala, mogu na kraju, tek hoću da čujem vas. Andrija na Skype-u koji će pričekati jer imamo telefonsko uključenje. Dobar dan. Dobar dan, čekaj. Poštovanje, Žiko. Ovo me baš, pošto znam neke dobre stvari o Divcu, nego, znaš šta nama nedostaje kao narodu ovde? Šta? Jedna lepa državna sahrana, ono, znaš? Pošto smo ovako svi zablesavljeni, pa bi mogao nekog da zgazi od ovih naših državnih veličina, španski tramvaj, pa lepo to da napravimo međunarodno, onako evropejsko, da? Pa da udaramo onaj Lenjinov posmrtni marš, pa Aleja velikana, pa bi onda došli svi mogući cini špijuni, evropejski je satane, pa možda i neki nacista iz Nemačke kao Merkelova. Nego da pređemo na Divca. Znači da ti kažem, on je bio onako, Jugosloven, kao i svi ovi. Ali on je ostao ti to ista. Kad je otišao tu Ameriku, tamo izgrnuo te pare, on se vratio ovde kao američki špijun i mafijaš. Na uglu Francuske dole i Dunavske ulice sa leve strane, on je otvorio tu neki biro za... ne znam ja zašto je to, za projektovanje, projektni biro. A dole sa desne strane je bila ona, ne znam da se narod seća ili se ne seća, ona najstarija livnica u Beogradu, zvona onih, na uglu Francuske i Dunavske ulice. I taj čovjek je tu radio, imao je dva sina, jedan mu je umro, ovaj drugi je ostao tu i radio svoj posao. Čovjek imao je zaštićenu srpsku leguru za proizvodnju zvona koje su se izvozila recimo po celom svetu i jako ih puno ima po Republici Srpskoj dok je on bio živ. Međutim, taj deo placa je zapao za okom Divcu i njegovim američkim mafijašima na čelu sa ovim Đilasom. Još neki su tu umešani iz sadašnjeg SNS-a. Pošto Livnicu nisu mogli da oteraju, oni su jednog jutra lepo doveli, da su to bili američki ovi specijalci, marinci iz ambasade, pa su ono obezbeđenje bukvalno davili, izbacili napolju, došli su buldožerima, sve su to porušili. To je sama ta Livnica jedan bio neverovatan kulturni spomenik za Srbiju. I da je to bila mašina iz 19. veka za proizvodnju različitih modela koji su se lili posle, ako me razumeš. E, to je deo, Divac nije ni malo naivan, niti je ono veliki prijatelj Srba. Ja ne kažem, on je možda bio, ali više nije.
To je jedna cijena špijunčina kao i cela skupština grada bivša, kao i ova cela vlast, kao i cela ova fašistička bagra koja sedi u skupštini grada, u parlamentu i gde god se okreneš. Eto, liko, sine. Važi, hvala, Žiko. Andrija je na Skype-u. Andrija, dobar dan. Dobar dan, Dragana. Izvini, evo par minuta, samo par reći u vezi Divca, znaš. Jeste, on je to što je pokazao da jeste, to se znalo već odavno, pre 5-6-7 godina, znaš, samo što mnogi ljudi nisu hteli da pogledaju istini u oči, znaš. I Bane je u pravu, apsolutno, slažem se, a što se tiče ovog gospodina Miladina, on je naučio na taj komunistički sistem koji mora da uradi nešto, koji mora da kaže ovo i ono i tako dalje. E pa to mora, kad tako je Miladin verovatno, znaš, govorio moram. Ma dobro, on je iznao, da, on je iznao svoje mišljenje i ja podržavam. Ja razumem to, nego hoću da kažem važnu stvar u vezi toga. E zato smo mi sada u ovoj situaciji u kojoj jesmo. Znači, šta hoću da kažem, Divac je sada otvorio još jedna vrata. Još jedna vrata i to u sportu, gde su nas ovi zakačili i gde će sada nas mlati s tim. U tome je ceo problem. Znači, Divac je otvorio vrata omalovažavanja Srbije u sportu, sada u sportu. To je on uradio. I to je nešto što smo mogli da očekujemo od njega, a ljudi koji su pratili šta on radi, kako radi, mogli su to i da očekuju. Samo oni koji nisu, zbog ko zna kojih razloga, su iznenađeni sada. A ja što se toga tiče, ja uopšte nisam se iznenadio. Ja samo čekam trenutak kad će on javno tako nešto da se izlupeta. Eto toliko. Hvala, Andrija. Svaku dobro. Telefonska linija jeste dobro. Dobar dan. Dobar dan, Dušan ovde. Poštovanje, Dušan. Takođe. Kratko, ne bih oduzio mnogo vremena. Mislim definitivno da onaj ko zna da se igra loptom i tu je perfektan, tu otprilike ne bi trebao da se meša u poslove koji su van toga. Svaka čast Divcu na tome što je bio za mene nedostižan u tom baratanju loptom, ali ovo što je uradio je dovoljan razlog za časnog čoveka da ostavku, jer ovo što radi nije više lopta, nego je ušao je u politiku i ne radi za srpsku stvar uopšte. Mislim, otvori jednu brešu, tako da ne vidim razlog da Bane nije bio oštar. Ne, on nije dovodio uopšte pod sumnju njegove sportske rezultate, ali njegovo političko delovanje je doveo. Divac bi trebao da zna da razgraniči te dve stvari, a i mnogi drugi. Mislim, ono što znaju da rade, treba da rade, a ono što ne znaju, ne treba da rade. A pa evo, ja sam to negde otprilike postavila kao pitanje, pa sam rekla, poredila sam upravo kad su me kritikovali, misleći da, ne znam, sam nešto loše rekla za Novaka Đokovića, time što sam rekla da ne mislim da čini ništa naročito time što predstavlja na taj način Srbiju, jer smatram da svaki Srbin to treba da radi na taj način, ne umanjujući njegova sportska dostignuća. I u tom smislu sam postavila pitanje da li Vanja Udovičić, zato što ima određena sportska dostignuća, dobro radi posao kao ministar sporta. Ne radi, ne radi. Vidimo da se muči da sastavi rečenicu, da nije u stanju tri rečenice da izgovori, a da ne izgubio nit onoga što je hteo da kaže. Ne može on to da radi. Definitivno ne može. Tako mislim isto za Divca. Ovo njegovo obrazloženje kako je nevoljno pristao na to da je to sportisti, pa tako se isto može braniti i svaka druga vrsta delatnosti, svaka delatnost ljudska. Naprimer, zašto ne bi varioci mogli da kontaktiraju, jer kakve oni veze imaju jadni sa bilo čim, varioci Kosova i varioci ovog ostatka Srbije, zašto ne bi mogli da... Pa onda sve drugo, mislim, ne mogu sad da se setim svih ljudskih delatnosti, kuvari, šta ja znam, lekari i tako dalje i tako dalje, i onda tako mic po mic pokrismo celokupnu ljudsku delatnost. Dakle, mozaik, eto taj, znači te sve delatnosti kojima se bavimo, je jednu lepo, onako finu, atraktivnu kockicu u tom mozaiku koji je udario Divac. Jedino kako može da se spase, a to nije običaj kod današnjih političara, a bilo je u srednjem veku, je da se ošiša do glave ili eventualno može obrnuto da pusti kosu i bradu i dođe u manastir. Znači da se ustanove te kelije ili ćelije i se dobrovoljno ide i okajava se ono
Mane, u pravu, definitivno čovjek može da, kako da kažem, da se celog života da živi časno, a 5 minuta pred smrti da se obruka. Definitivno može da se obruka. Divca je kao i mnogo što je bilo u sferi njegove struke, što ja mogu da pohvalim. Se obrukao, eto, i bacio je jednu stvar, ukaljao je te svoje medalje, definitivno. Uh-huh. Po meni više ne sijaju onako kao što su sijale. Na kraju krajeva, ili pre svega, on nije besplatno ništa to radio, on se bavio profesionalnom košarkom. Znači, nije to neki bio altruizam, patriotizam ili ne znam nije šta. Iza svake te medalje stoji mnogo više zlatnika zarađenih, naplaćenih za te medalje. Nije to amaterski sport. Nije to sport po školama i ne znam nije šta. Mislim da je dečica skakuću gde nemaju koševi da ginu od prevrnutih koševa. Ne, to profesionalni sport, to je gladijatorska stvar i to, ja ne znam, mislim, treba i o tome razmisliti, kako da kažem, kao, šta ja znam, da ja to, ja bih i gladijatorske stvari iz sporta izbacio, to i nije sport. Dobro, Dušane, hvala. Dakle, ne praštam ovo. Da, razumela sam to. Da, hvala vam. Da, hvala, svako dobro. Milan je na Skype-u. Milane, dobar dan. Zdravo, Draganče, pozdrav iz Frigidnog Gornjeg Milana. Aha. Slušam ove što se javljaju, što se čude ljudi, što se ljudi nešto kao deca, pa kao što je, zašto je on to uradio. Pa slušajte, Pandorina kutija je davno otvorena, ona je, to je sve davno kuljnulo. Ja se, slične organizacije kao što je Međunarodni olimpijski komitet, recimo, sada očekujem i Crveni krst da ih primi zvanično, dobit će mesto i u Ujedinjenim narodima i sve to prirodno. To će krenuti svojim tokom, jer su oni očigledno miljenici novog svetskog poretka. A mene samo čudi što se tiče ovog košarkaša, koga ja nikad nešto nisam obožavao, nemam tu vrstu idolatrije, ne gajem to prema futbolerima, košarkašima, rukometašima, ali čudi me samo jedno, kako taj čovjek nema bar malo onako liječak nacionalnog ponosa da kaže, ej ljudi, pa ja sam Srbin, pa meni je to oteto, oteto je moje deci, oteto je moje supruzi, oteto je svima mojima u buduće, ko zna kad će biti vraćeno. Pa daj, barem nešto da učinim da ih ne prizna zvanično. E to je ono što me čudi. Kako nema nimalo onog čovečanskog, nema nimalo kičme da čovek kaže pa ja neću to da uradim. To je ono što me čudi. Mm-hmm. Da li je moguće da smo se mi toliko izgubili da nemamo nimalo nacionalnog ponosa, odnosno ti ljudi nemaju nimalo ponosa, ne osjećaju ništa prema tom svom narodu, mogu da im rade i mogu da rade šta god hoće. To mi nikako neće ući u glavu, zaista. Mm-hmm. Ali zaista, dođe mi ponekad, verujem i Dragana, dođe mi ponekad da plačem nad ovom Srbijom, toliko me bude teško na duši, ali u suštini nije ovo nekako veliko iznenađenje i ostaće mrlje na njegovoj, ogromna mrlja na njegovoj karijeri. On jeste bio košarkaš svoje vremena, svaka njemu čast, ali ne zna šta će moći da šta god u budućnosti učinio, neće moći ništa da spere ovu mrlju, niti sama, niti Dunav, niti mutno Dunavo, što kaže narod, neće moći da mu spere ovu mrlju. Jer je, pazi, on je činjenica da je on predsednik ovdašnjeg olimpijskog komiteta. Olimpijskog komiteta. Uh-huh. I on je zvanična ličnost, tu nema zbora, je li tako? Uh-huh. Evo, kuvam kafu, hoćeš ti jednu? Evo, kod mene je zakuvana odavno, hvala. Evo, toliko, pozdrav svi slušalci. Važi, pozdrav, svako dobro. Dakle, evo, Drago je na Skype-u, da čujemo njega. Drago, dobar dan. Dobar dan, Dragana, čujemo li se? Čujemo odlično, poštovanje. Kako si? Evo, nije loše. Ništa, ovo što sad čovjek kaže da nije sport, se cijeni je ono, ali ipak ja slažem sa njim. Ali ne možemo zaboraviti jednog Vanju Grbića koji je pored sporta jedan veliki, veliki dobar čovjek koji je veliki Srbiji uvijek pokazao. Uh-huh. Ako se sjećaš ono na olimpijadi prije koliko 10-12 godina, kad je sa onim bijesom u očima igrao protiv svakog tima s kim je igrao i na kraju kad je rekao ovako mi bombardujemo. Tako je. Da je Vanja Grbić bio na mjestu Divca, ovo ne bi uradio sigurno. To ja sam u to ubijen, da li se varam ili ne znam, ali mislim da to ne bi uradio. A nisam pratio ni od početka, da li je neko možda pomenuo ovaj slučaj tog udesa sa autom, da nije na kraju stvarno bila njegova žena i onda da je sve to utjeno neka, znaš, sad da se uradi ovo što je urađeno, možda i to u pitanju, razumiješ, a možda i nije, nemam pojma, ali definitivno velika glupost s njegove strane, nažalost uništio je ono što je imao kod sebe, zapravo
njegova ime uništeno u većini, ja mislim, naroda i oni koji su ga poštovali, koliko toliko. Jasno. Druga stvar, imam prijatelje iz Prijepolja i baš onako ponekad pominjali, znaš, kad pričamo o njemu, o Stojakovićoj generaciji koja je ovdje u Americi igrala, i oni kažu, on u Prijepolju nije uložio jednog jedinog dolara. Za taj svoj rodni grad na kraju krajeva. A naokolo je trčao kao fol da kupio ovo, kupio ono, na kraju sve to neka igra. Tako da, nažalost, ubije nas sve da i ono što malo u nekoga vjeruješ i to tuništi, pa onda sve je nekako velika igra sa jedinim ciljem uništenjem tog našeg naroda, a za pomoć i našim fašistima oko nas koji smo to služili sa svih strana, kao Berlinske zide. Izgleda da jeste, da. Da, to je to. Da. Hvala, Drago. Hvala te, vidim da si u vožnji neko, ja? Molim? To si u vožnji neko, jako dobro vidim. Jes. Ne, dobro. Ali bilo bi zanimljivo stvarno razmisliti o tome da nije on stvarno i ucijenjen zbog toga, vjerojatno njegova žena na kraju krajeva uradila te udes u Beogradu sa autom. Pa otvorilo se i to pitanje, vidim, po društvenim mrežama, sad ljudi normalno imaju razloga da sumnjaju, jer svi su, većina je bar zatečena ovakvom njegovom izjavom, da. Dragan, znaš ono što kažu, dima, dima, ima i vatre. A, da, tome smo skloni više da poverujemo, da. Da, da, okej. Okay. Da, hvala, Drago. Paži, sve najbolje, Drago. Takođe. Dobar dan. Dobar dan, Slavice. Poštovanje, Slavice. Pa, uso poštovanje sportistima, ali ne Vladi Divcu. Zaista, on ima gađenje prema Vladi Divcu. Ja sam od uvek obožavala Simonovića. I čovjek na svim poljima, karakter, inteligencija, sve. O Vladi nisam imala, iskreno da kažem, neko mišljenje. I on pokazuje se više i više ko je, kakav i šta je. I stvarno taj čovjek ne zaslužen je da pomenemo više, jer potpisujem sve što je Bane rekao i Miladin nije u pravu, sram bilo Miladina. Hvala. Hvala, Slavice, svako dobro. Dakle, evo, Miću kaže, pričamo, kaže, danas o Divcu, da, isto možemo pričati, da ne pogrešimo i o Franji, ali i o Svanju Udovičiću, šta te kreći za onog Nenada Borovčanina, koji je, kako vidimo, član i trilaterale. One su u sve društvene oblasti već infiltrirali svoje ljude, a nama ostaje samo da se iznenađujemo i gledamo štetne posledice njihovog rada. Ne znam što se više uopšte ne iznenađujem. Svi rade za nekog, pod znacima navoda, ali zato ne rade za svoju Srbiju. Pa kad glavni babo od 2004. godine radi za glavne režisere zala po svetu, šta tek možemo reći šta će raditi za Srbiju? Sportskog viteštva danas nema ni u jednoj sferi društvenog života, već postoji samo disciplina, spuštanje lestvice ljudskog nemorala, podizanje ličnih dolarskih računa. Aleksandar kaže, ništa slučajno se ne dešava u zemlji Srbiji, pa i izjava Divca nije slučajna. Zar nije Vuk Drašković za svoje vreme kratke vladavine potpisao za slobodni prolazak NATO trupa, pa ga više nema ni na marginama. Za njih važi krilatica, vene vidi izvrših, ne zamerite na pravopisu. Zašto to ne bi važilo i za Divca? Biti sa njim u Americi svi promeniše svest, ono što Vučić pokušava po zapovesti da promeni generalno narodu, jel? Dejan, ovde ima dosta toga. Kaže, pozdrav Dragana, za tebe i Milana, naravno Vekija, koji opet drpiše nečiju muziku na opšte veselje kod mene u stanu, a mogu reći širem komšiluku. Kaže, nemojte da napadate deda Dragan Beše, deda je u pravu, šta nam stalno ono Borka drži predavanje? Aha, ovo je sad nešto vezano za šta ko govori, jel? Bane dobija pohvale. U svakom slučaju, da, ovo su sad komentari na sve ono što slušalci govore, odnosno naši prijatelji. Ljubanela kaže, Dragana, pitam Baneta, advokata koji se redovno javlja kod vas, zašto mu nije palo na pamet da Divac možda nije ucenjen od strane Vučića preko ministra MUP-a Srbije, čuvenog doktora Neše Sline, jer su mu spasili ženu od sigurnog zatvora zbog ubistva kolima onog mladića na mostu u Beogradu. Znate li da je taj isti Divac dobio napad žuči u zadnjem trenutku spašen od velikog vođe i takozvanog doktora Neše Sline? Moraju da im vrati protiv uslugu, da se ne buni protiv odluke MOK-a. To Bane, kao iskusan advokat i obzirom na njegovu inteligenciju, ne bi smeo da propusti. Pozdrav Dragana od Ljube. Rajko, Bane, svaka ti čast, konačno da neko otvoreno kaže sa kakvom spodobom imamo posla. Srđan kaže,
Nema potrebe si išta doda, Bane, sve si rekao za moralnog pigmeja. Sa ovim činom se pridružio svima koji nam otimaju Kosovo. Nastavit ću s porukama, ali neko je na telefonskoj liniji. Dobar dan. Dobar dan, Dragan, ovde ko se vidi. Poštovanje, čika, Dragan. Evo, videla sam malo pre, nego nisam mogla da uključim. Aha. Nema problema, dobio se vas telefonom, sve jedno, da ne gubimo vreme. Tema je Divac. Moram da vam priznam, vrlo često se ja ne slažem sa Banetom, ali ovog puta moram da mu odam priznanje, jer ja nisam toliko vičan i govorljiv kao što on tu sklonost ima. Spreman sam da potpišem sve što je on rekao, kao da sam i ja govorio. Jer u ovom slučaju Divac mene podseća, izvinjavam se ako je malo grub izraz, kao na kravu koja da 40 litara mleka pa se okrene ritni i prospe sve. On što je učinio, učinio, ali ovim je, ovim svojim činom je stvarno to sve poništio. Dakle, to je što se tiče Divca. Druga stvar, da vam se zahvalim, našao sam na YouTube-u i ima ona emisija koja je falila, kompletirao sam biblioteku. Dobro, evo ja, juče podsjetih Vekija. Sve u najboljem redu. Odlično. Da, prvi deo emisije Milanove, ne misli vas da mešam jer vi niste to vodili, ali samo da nešto kažem. Ova emisija pre vas je pokazala koliko je ovaj radio dobar, koliko je slobodan, koliko može da dođu ljudi da kažu šta misle. Jedna puna sloboda i to mi se jako dopalo. Tako da sad mogu tu samo još jedan mali komentar na to. Kako da ne? Znate šta, dosta životnog iskustva imam, mata sam dovoljno. Ja znam da muškarci mogu da se posvađaju, zapiju se, pobiju, do krvi dođe. Ali nikad muškarac muškarca ne može tako da napadne kao što žena može ženu. To je poznata stvar. Tako i u ovom slučaju, tu sad dolazi do izražaja posle ovih nekih javljanja i zloba, i mržnja, i ljubomora, sve šta god hoćete. Tako da, to sam htio da kažem, nikad ne može muškarca tako da napadne i da olaje kao što može žena ženu. E sad, ima jedno, samo da vas nešto kratko pitam. Recite. Ja imam spreman neki materijal. Dobro. Bih hteo da uručim vama lično, na vašu ličnu upotrebu. Dobro. Pošto se bavite ovim poslom kojim se bavite, možda tu vam nađete nešto interesantno, ali to je čisto privatno, to nema veze s ovim radijom. E sad, vi to možete kad budete dobili pogledati, baciti u koš ili nešto od toga eventualno razmotriti i tako dalje. Ali ono što me interesuje, ja ne mogu vama to da šaljem na kućnu adresu. Ja ću da vam sada kažem kakve ja podatke imam. Ako pošaljem, ako adresa bude Dragana Kukrić, da, za Radio Snaga Naroda, da, Višegradska 6A, stan broj 12, Beograd. 6/1, stan broj 12. A 6/1. Tako je. I onda to dolazi vama direktno na ruke. Tako je. Ne morate uopšte o tome komentarisati na radiju, to je čisto vama lično, pošto se bavite ovim poslom. Hvala vam, pogledat ću svako. Mislim da nisam prekoračio minutažu, srećan rad. Hvala, čika, Dragane. Svako dobro. Dakle, evo, Miloš mi je poslao ono što su Večernje novosti objavile, kaže, Kurz poručio, jel, rešite Kosovo pre ulaska u Evropsku uniju i to potvrdite pravno obavezujućim dokumentom. Još 10. decembra objavile Večernje novosti, pa onda nekako ima logike sve ovo dalje. Hvala, Miloše. Dida, tu si. Pozdrav Republici Srpskoj, da, kaže, pozdrav Draganče, samo mi interesuje zašto tvoja emisija ranije, to programska šema promenjena. Jeste, rekla sam u samoj najavi, ponoviću za one koji nisu čuli, no pre toga je još jedan komentar, upravo Dida kaže, zanimljivo je da ni Divac, ni ostali stručni ljudi koji nisu političari, nisu ni jednu ostavku dali radi pogrešne politike ili osjećaja za svoj narod. Džaba svi pređašnji uspesi i doprinosi koji su ostvarili na ličnom planu, pali su na ispitu kad je u pitanju nacija.
Evo, za one koji su se upravo uključili u program radija, od sada pa u nekom narednom periodu, minimum jedno dva meseca, pa ako ne i više, sredom će Srbija zemlje čudo biti od 12 do 15 časova, a Milan Milenković će biti u večernjim satima sa novom emisijom od 20, pa mislim tamo negde do 23. Vrlo zanimljivom emisijom koju preporučujem, a još uvijek ne znam naziv te emisije. Hoće li me neko uputiti u ime emisije? Milan Milenković mi je bio tu i to baš nismo uspeli da definišemo. Eto, to je promjena koja je nastala. A usput probat ćemo da ubacimo još neke emisije u ovim terminima koji su slobodni u toku ovog današnjeg dana i nekim drugim. Kažem, radimo na tome da obogatimo što više naš program. Dobar dan. Dobar dan, Dragana Rade iz Batočine. Poštovanje, Rade. Hvala, evo kratko da pozdravim tebe i Vedrana. Uh-huh. Ja ću reći jedan mini komentar zaista što se kaže u 10 sekundi. Tačno je što reče onaj Miladin da Vlade Divac nije doprineo da se uđe da Kosovo uđe, ali ničim nije doprineo da spreči da ne uđe. Znači, on je mogao to da, na neki način. Ničim nije ništa učinio da to spreči. Uh-huh. On je jednostavno mogao, što se kaže u njegovom žargonu, jednom trojkom to da anulira. Uh-huh. I samo da kažem jedan kratak komentar za Baneta. Nikad bolje, i Bane samo tako nastavi, svu podršku imaš od nas. Sve ostalo... neka priča šta ko hoće. Dobro. Bane je inspirativan, inteligentan, pametan, taj nikada neće da pogreši. Čak i da hoće namerno ne može. To je njegova odlika i karakteristika. I pozdrav svima. Vaš. Hvala, Rade. Prijetno. Srba se evo, ne slaže sa Miladinom, Mark takođe. Miroslav, da li imate dvojno državljanstvo, a ne, da, i zašto ovo je bilo nešto, a ne, ovo je bilo ranije pitanje upućeno, pretpostavljam, Sandi, kaže možda onaj mini Morris ima neke veze sa čitavom pričom, evo, uključilo se i to pitanje, Zvonimir je objasnio da je to bila zvonolivnica Jeremić, ono što je Žika pominjao, kaže, likvidirane da bi zvona crkve Sveti Sava izlila livnica Grasmajer, tako smo dobili glokenšpil koji znamo kako zvuči, to jest zveči. I u tom smislu ima i evo link ovde gde može da se pročita, znači riznicasrpska.net, pa vezano za ovu priču možete da vidite odakle zvona. Ovo je Joso Bašić, tako piše, pozdrav Dragana, da li je sledeći potez za rasturanje oružja poput Klička u Ukrajini? Borka kaže, ovo nije normalno, radi se decidno o krivičnom delu međunarodnog prava, samo jedan olimpijski komitet može postojati za jednu državu suverenu, a suverenost potvrđuje međunarodno organizacijono pravno utvrđena u međunarodnom pravu. Krivično delo je učinio Olimpijski komitet Srbije svojim radom. Država Srbije ima sudsku obavezu da sprovede sudski proces kršenja međunarodnog prava i obaveze jedne suverene države. Ne zaboravite, samo jedna zastava, jedna država ima međunarodno pravo baraža sportskog takmičenja i predstavljanja na olimpijskim igrama. U prevodu Srbije nema, jer nema prava paracivilni olimpijski sportski komitet. Divac ima, ne znam kakav kast potpisa sa Lalovićem i moraju krivično odgovarati, a međunarodno svaki Srbijan ima pravo da zatraži od OUN-a prekomernu silu zloupotreba međunarodnog prava po pitanju suverenosti MOK-a i Srbije, da, i Srpskog olimpijskog komiteta. Međunarodnom sudu ću lično podneti tužbu za bespravno delovanje prekrajanja Olimpijskog komiteta Srbije ako u roku od 7 dana institucije Srbije ne reaguje za vele izdaju kršenje međunarodnog prava i obaveza Srbije u međunarodnim organizacijama, prava para organizacije države sa korumpiranim predstavnicima. Žika kaže, igrao super košarku, još fantastičnije izdao Srbiju. Dobar dan. Dobar dan, Dragana, Bojan ovde. Zdravo, Bojane. Pa rekao da prokomentariše malo ovo u vezi Vlade Divca. Uh-huh. Pa šta znam, ja ne bi bio toliko baš, kako da kažem, grub, jednostavno ono, stači čovjek igrao i zna da igra tu košarku i sve u životu što je radio, to je to. Jednostavno, uh-huh. E sad,
on možda nije ni svestan da je, da je donao neku političku odluku. Znači, ja prosto ne mogu da verujem da li ga je neko... Znate, ja mislim da na takvim mestima ne treba da sede sportisti neki ljudi. Znači. Ipak je to je politička odluka. Znači, ne možeš daš legitimitet nekoj nepostojećoj državi. Znači, to je... Ne znam, nisam gledao tu izjavu, sad sam slušao ovaj, na radiju da je to Divac uradio. Meni se nije sviđalo to, recimo, neka je došao iz Amerike Divac, pa ono, recimo, šta je kupio, voda, Knjaz Miloš, šta beše, nešto je tu petljao. Ovaj. Pokušao da kupi Knjaz, ako se ne veram da je tu sprečen, ja, tu je bilo nekih malverzacija, ne sećam se tačno. Znaš kako, zašto nije u Americi, recimo, kupio nešto tako? Zato što tamo niko neće mu da na lepe oči, ne znam, nešto džabe i da kaže, evo ti, zato što si ti Vlade Divac, eto tebi to. Eto, dajemo ti to. Znaš, a po meni to su ljudi, sportisti, treba da ostanu u sportu. Znači, nikako neke funkcije, ne znam, olimpijski, ovo, ono, to, mislim, to je po meni, ne znam, to je, ja ne znam da li on svestan ono što je znao neku političku, mislim, svestan je, ono, ako čujem da je izjavio, kako su ti pričali malo pre, da je kao teška srca, ne znam, nije ovo... Nevoljno. Nevoljno, eto, ne znam, nebitna stvar, ali, znači, da opet bio i svestan toga, sad... Nisam, kao što kaže, ipak su to neke medalje koje ono svojio za ovaj narod, da je sada kažemo sada da to sad ne važi. Eto, ja sam anti-Jugosloven, čak nisam ni partizanovac, pa sad nešto da kažem da nisam, ne volim nešto, nisam neki ono sad što kaže čovjek idolopoklonik neki, ono, ali, eto, šta znam, ipak treba razvojiti sport od politike. Po meni, ne znam ni šta je on tražio na tom mjestu. Ono. Ili je došao sa nekom, nekoga je doveo s nekom namerom, znači, na to mjesto, da bi, znajući, možda poznajući njegov... Ne znam što kaže ovaj, ko je bio ban, onaj, kako zove, što, čime su mogli da ga ucene, ili... Što mi to mi... Mene ništa ne znađuje više u ovoj vlasti. Ja, pazite, a kad neko dolazi sa namerom da proda državu, da izda kao što su ovi došli, sa prevarom ljudi, oni su prevarili ljude, te su ljudi glasali za njih, prvi put bar, to znam. Poslije ide ispiranje mozga normalno, ono, preko TV-a, da bi glasali drugi put. Znači, oni su postavili svoje ljude na ta ključna mesta. Znači, Vladivac, vjerojatno, ne bi bio tu uopšte da je drugačije razmišljao da neku odluku donese. Ali... Opet, što kaže ta skrivena kamera, i to ja sad sećam, kad ste pomenuli da jeste, da je to bilo jeste, tako. Jeste, bila je skrivena kamera, da, Bane se dobro i setio i čovjek to pomenuo i upravo je bila reč ovakvoj jednoj stvari gde je on bio preneražen, jel? Pa da, sad, pazite sad, to mi nikako nije jasno, čovjek promeni toliko. Ja sve mislim, kad čovjek ima novac, ima ovo, znači, šta čime mogu te ucene? Mogu te ucene samo sa životom tebe i tvojih bližnjih, znaš, mislim. Ne vidim stvarno, ne znam, pokušavam da nađem neki... Opravdanje za postupak, jel? Da, nađem, pa nije samo opravdanje, nego neki, zašto, eto, ja bih ga pitao zašto, brate, znaš, zašto čoveče? Upravo tako, da. Mislim, ne znam, pokušavam da nađem neki, eto, ne znam, ja te sportiste, recimo, ne znam, eto, Novak Đoković, ja se baš često sa ljudima i na poslu, mi smo ljudi koji su dosta i ljubomorni i zavidni. Znaš, kao on ima oko para za Novaka Đokovića. Pa dobro, čovječ, ali on je to sve zaradio, on ništa ovde nije zaradio. Ma komu spori, pa on je uložio u sebe, mislim, i to je normalno. I plus reklamira, nije mu to njegova dužnost, ali reklamira Srbiju suda. Pa ja mislim iskreno da jeste njegova dužnost, ne samo njegova, nego bilo kog čoveka koji stane ispod srpske zastave. Jeste moralno, moralno da, sa moralno tačko je isto jeste. Tako bi postupio ja, ti, ne znam. To je normalno, to ne treba uopšte da bude nešto o čemu bismo trebali da pričamo i da ističemo, nego da to prosto bude za primer svima. Ako si stao ispod srpske zastave, ti si to. Pa jeste, ne kažem, ali kažem ti, ljudi su kod nas malo... Hoću da pravim razliku između, recimo, tenisera Đokovića, koji je sve što je imao, stvari zaradio tamo negde, u inostranstvu. Znači, nijedan dinar nije izneo iz ove države. E sad,
nervira me kad ne znam neki klubovi tamo, ne znam, ja finansiraju se iz nekog budžeta, ovo ono, te stalno ih nešto pomažemo, ovo ono, i oni onda ono na kraju baš ga briga ode negdje, no sam se više ne poznaje, ne sjeća se gdje je bio, gdje je se rodio. To je tek posebna tema o kojoj ćemo pričati, da. Hvala ti, Bojane. Ništa, hvala tebi. Svako dobro. Evo, kaže ovako, pozdrav svima u studiju. Cela Srbija voli Divca, kao i sve naše istaknute i proslavljene sportiste. Svi naši istaknuti i proslavljeni sportisti su puni para i ostalih blagodeti što su tokom svoje karijere zasluženo stvorili, što nije slučaj sa našim srpskim narodom koji nema ni bogatstva, a još manje blagostanja. Divac ne treba ni slavu, ni bogatstvo, ni simpatiju i podršku od svog naroda, jer sve to već ima. Ovde je Divac imao šansu da se digne do nebesa i da bude najomiljeniji sportista za vijeke vijekova. Ovim je samo pokazao koliko je morala i karaktera u tako velikom čoveku. Pozdrav iz Frankfurta od Aleksandra. Pozdravljam te, Aleksandre. Evo, pročitah, vidim da je više puta ponovljena ista poruka. Kaže Dobrica, pomaže Bog, Divac je sam sebi pljunuo u lice i sve što je uspeo bacio je pod noge. Ima li Divac hrabrosti da se pogleda u ogledalo? Zoran kaže, sramota za Divca. Po meni nema opravdanja za ovo što je uradio, za sve što je postigao u sportu je dobro plaćen, ali je funkcija u Olimpijskom komitetu nešto drugo. Interesuje me šta o ovome misli Duci Simonović, mislim da biste ga mogli pozvati u emisiju. Pozdrav iz Dizeldorfa. Razmišljam baš o tome, da. Kaže, ostaja Dragana, može se sada sve pripisati Divcu, ali se time skreće sa suštine, a suština je da je vlada to odobrila skrivajući se iza nezavisnosti, po znacima navoda. Dakle, vlast, konkretnije Vučić, je ovo dogovorio, a Divcu se može zameriti samo što je ispao, eto, gnjida. Ali sve strele treba usmeriti na pravu adresu. Prava adresa je Vučić i SNS, oni su uzročnici svega, a koga će i na koji način isturiti je samo stvar uspešne Vučićeve medijske manipulacije. Pričamo o Divcu umesto Vučiću i mi se upecasmo. Dobar dan, košarka, kakav bre Divac, pa Rebrača je tri puta bolji centar od njega, to je najbolji centar koga smo ikada imali, Divcu je samo sekira upala u med i ništa više. Ali eto, taj med ponestaje i ostaće mu samo gorčina žuči. Zna on šta je uradio više za njega, nećemo čuti kao što slušalac reče za Vuka Draškovića. Miloš kaže, ovako se treba ponašati kad policija pokuša bespravno da vas privede, poslao mi link. Da, videla sam, o tome smo pričali. Slavica kaže, da se podsjetimo, gospodin Divac, ako smo zaboravili, bio je, ako se sećamo, umešan u aferu Knjaz Miloš, zatim eno na Novom Beogradu, urasta u korov njegov nenapravljeni, a pompezno najavljeni akvapark, pa su bile neke aferice oko fondacije Divac, oko nekih neizgrađenih kuća i uopšte postavlja se jedno pitanje, kako to da svako osniva fondacije, rade šta hoće, nikakve kontrole nema, dakle, nije Divac baš toliki svetac. Miloš kupovao je Divac i Valjevsku pivaru, pa je ista dovedena do prosječkog štapa, šta ste očekivali, sreća, pa je privatizacija poništena, pa je pivara konačno stala na noge, sad imamo najlepše Valjevsko, živeli. Evo, ne deli mišljenje sa Aleksandrom, Žika dodaje, kaže, Divac odlično zna šta je uradio, ruska i kineska delegacija se čudila mlakoj reakciji našeg olimpijskog komiteta. Da, to je to, hajde, brzo smo nazad. Skype adresa snaga.naroda 361-5361, pozivni za Beograd 011. E, pre nego što nastavimo priču, evo, čisto podsjećam na časopis Ronin, ne zaboravite, možete ga kupiti samo u PDF izdanju, treći broj, normalno na sajtu imate www.roninmagazin.com, u ovom broju obratit će vam se između ostalih dr. Dragan Petrović, Branko Pavlović, Aleksandar Pavić, Milan Milenković, Dejan Ljutić, Miroslav Živković, Jelena Balević, Zlatko Bogatinovski. Kupite Ronin.
budite informisani na vreme ili postanite Ronin, kako god. Dakle, evo danas pričamo o ovom Divčevom potezu izjavi, kako god. Lazar kaže, pomoć Bog Dragana, protivustavnu odluku Divac je odobrio da bi zaštitio svoju ženu od krivičnog gonjenja u slučaju Mini Morisa, a glavni krivci su veleizdajnici u vrhu vlasti, to jest njihove zapadne gazde. Dakle, evo, pre nego što nastavim dalje, samo da vas podsjetim što se srede tiče, izmenjena nešto programska šema, Srbija zemlja čuda od sad pa u narednom periodu od 12 do 15 časova, pa redovni program od 19 časova, okupaciona hronika do 20 i nakon toga Milan Milenković u večernjem terminu sa novom emisijom, imaćete prilike da uživate, a ja još uvijek ne znam ime te emisije, verovali ili ne. Dobar dan. Dobar dan, Dragana. Evo, samo ću minut, pošto pomenut sam u ovoj emisiji, slušateljka jedna je pitala kako je meni promaklo ovo oko Kantimena. Samo da kažem, dakle, situacija kako pravno stoji sa trenutno, ja sad ne znam ko je vozio, ko nije, nemam te podatke, nisam vodio istragu, pogotovo nisam radnik MUP-a, pa da sad znam ovo ili ono, da li je kamera ili, znaš, čitala si, jel? Kao što smo svi. Dakle, trenutno situacija je takva da se Marko Milićev, koji je osumnjičen da je vozio taj Countryman i tom prilikom je usmrtio pokojnog Luku Jovanovića, on se nalazi u pritvoru, brani se ćutanjem. Njegov kum, koji treba da odgovori na pitanje gde je taj auto, kome se na teret stavlja da je omogućio ovome da utera u neku garažu i da se to sakrije ili šta god već, takođe je u pritvoru. One silne devojke, koliko, 3-4, koliko ih je bilo, one su dobile na nogicu na određeno vreme, ko 3, ko 6, ko ne sjećam se tačno koliko meseci, ali nešto na tu temu, jel? I otišle kući i ćute. I to je tako kako je. Dakle, sad, da li da pravimo neke spekulacije, kako da kažem, meni je to... Nagađanja više. Pa mogu to, ali to pripada nekim pričama koje nemaju veze sa predmetom, a... Što se slušateljke tiče, znači ne dao vam Bog da budete oštećeni u bilo kom predmetu. Nemate pravo da tražite ni da vam se fotokopira nešto. I za to će da vas šetaju od šaltera do šaltera, od sudije za prethodni postupak do tužioca. Neko treba se smiluje. Dakle, prava su vam vrlo otprilike nikakva, jel? Prema tome, možemo da čitamo i da se prema nekom svom mozgu ravnamo. Neko će da kaže jeste vozila Divčeva žena, neko će da kaže nije, neko će da kaže on je dao, ne znam, našao 6 narkomana da, ne znam, preuzmu krivicu, pa svakom po ovoliko, pa onom onoliko, pa ja to zaista ne znam i ne bih ulazio u to. Nije mi promaklo. Da, prosto nemaš... Nije mi promaklo, kao što slušateljka je pitala, kako mi je promaklo, odnosno poslala poruku u tom smislu. Znači, nije mi promaklo, nego jednostavno, znate kako, tamo je ugašen jedan život, za to neko treba da odgovara. I sad je meni malo neprijatno da na bazi toga, a sad zašto je njemu puko žuč u, ne znam, 20 i 15 i da li nije, i koga je operisao, i ne bi ulazio u to. Nagađanje prosto. Ali predmet je zatvoren. Onaj koga interesuje, ko ima pravo da ga gleda, ima, a na nama je da nagađamo ili ne, ali ja bih preskočio nagađanje u tom momentu. Tako da, a inače sve ono što sam rekao, naravno, potpisujem peti put. Tako je. Hvala ti, čao. Hvala, Bane, pozdrave. Evo, kaže Bolari, predsednik Srpske radikalne stranke, profesor dr. Vojislav Šešelj, danas je ispred predsedništva Srbije pokušao da uruči Tomislavu Nikoliću 10 zasluženih diploma koje je stekao krvavim i mukotrpnim radom. Asocijacija privatnih fakulteta ovlastila me je da danas budem rektor i dodelim Tomislavu Nikoliću ne samo jednu, nego 10 novih diploma. Predaću mu diplomu izdajničkog fakulteta, poltronskog, podaničkog, prevarantskog instituta tajkunskih jataka, diplomu fakulteta Dragice Nikolić, pokvarenjačkog fakulteta, hohštaplerskog i diplomu počasnog doktora nauke Univerziteta u Bajčetini. Nemojte neko da kaže da ove diplome nisu zaslužene, one se nigde ne mogu osporavati, rekao je dr. Vojislav Šešelj. Pod izgovorom da se pisarnica predsedništva renovira, dr. Vojislav Šešelj od strane oficira MUP-a i pripadnika žandarmerije je sprečen da Tomislavu Nikoliću uruči diplome.
imate čin, možete da preuzmete diplome za predsednika Nikolića, stečene na regularan način, rekao je dr. Šešelj oficiru MUP-a i dodao da policija ne sme da primi diplome, jer će im Vučić za kaznu smanjiti platu još 10% diplome. Pokušao da predaje izaslanik dr. Vojislava Šešelja Nemanja Šarović, kome policija nije dozvolila da priđe predsedništvu Srbije. Bogdanka postavlja pitanje, pa kakva je to muzika? Iv kaže, dok reagujemo na sramnu i nezakonitu izjavu Divca, predsednik države, predsednik vlade, zajedno sa vladom i parlamentom ćute i ne izjašnjavaju se. Skupština nije tražila vanredno zasedanje, niti je zatražila izjašnjavanje vlade o ovakvom nastupu Divca. Neka gore nabrojani izađu u javnost, neka kažu svoje mišljenje i mi treba od njih da tražimo izjašnjavanje i njihovu odgovornost, a ne da se trošimo oko Divca koga su podmetnuli da umesto njih na mala vrata prizna Kosovo i Metohiju. Dragoljub kaže, emitujete retko odvratnu muziku u poslednje vreme, sramota me da slušam radio pred decom, jer sam ih ceo život učio da upravo ovakvu muziku ne slušaju. Pozdrav. Mislim da je to već stvar ukusa i o tome ne moramo da diskutujemo. I za mnoge druge muzike može isto da se kaže, a to je po ličnom ukusu, ali u svakom slučaju hvala na sugestiji. Dobar dan. Pomaže Bog, Dragana, Zoran i Stoplić. Bog pomogao, Zoran. Apsolutno se pridružujem osudi gospodina Divca. On je veliki sportista u profesionalnom smislu i kao takav doživljavanje, jel, kao veliki pripadnik našeg naroda. Nažalost, nije se pokazao takvim na jednoj važnoj, značajnoj funkciji. Tu je mogao da pokaže patriotizam delanjem, a nešto se ne sećam i da ga je pokazivao javnim stavom. Jer veliki sportisti, znači viđeni ljudi, javne ličnosti imaju priliku da i to čine. Pa je i to korisno za našu stvar. A toga ne sjećam se da je bilo. Drugo, da budem iskren, ja u njega nešto mnogo drugčije nisam ni očekivao. On je svoj konformistički stav prema životu i ovaj radu, delanju pokazao svojim izborom u životu. I to je nesporna činjenica. S druge strane, naša je stvarno nesreća što nas ne obasja bljesak kao Čavićev i od nekog sportiste i od drugih javnih ličnosti kada se uliko teških, tužnih stvari na račun nesretne Srbije dešava i to u godišnjici epskog podviga srpskog naroda. Znate, Dragana, ja sam dosta mator i u mojoj mladosti bio jedan zabranjeni pesnik. To su ga kolege ovoga, kak se zove, Milorad, jel? Te Titovi provorci zabranili, to je Vojislav Ilić Mlađi. On ima onu divnu poruku koju je ostavio svom narodu na kapeli u Zejtinliku. Padali od zrna, od gladi i žeđi, raspiljani na krst na Golgote visu, ali čvrstu veru u pobedu krajnju nikad ni za časak izgubili nisu. E, nešto dostojno tih stihova bih voleo da doživim. Daće Bog. Daće Bog. Pozdravljam se to. Svako dobro. Boban je komentarisao, kaže, stotine policajaca obezbeđuju uručivanje diplome, diplomiranoj master bajčitinskoj epitet Nikoliću. Diplomu uručuje profesor dr. Vojislav Šešelj, da, to je bilo jedno od obaveštenja. Hvala ti, Boban, na tome, nadam se, ispričali smo priču vezanu za to. Evo, Mića mi je poslao ono što objavljuju Fakti. Bečarim, Sofija, Bukurešt, Ljubljana i Atina maštaju južnom koridoru umesto južnog toka. Kaže, žele da nalazišta u Kaspijskom moru preko Azerbejdžana, Gruzije, Turske, Grčke i Albanije poveže sa Italijom. Imate tekst, pa možete pročitati. Mića komentariše, zaključak, ova najava je danas samo prst u oko Rusiji, ali ne bi mi iznenadilo da si ovdašnji glavni Sejz ili ti PS Turcizam, da, sluga ili ti konjušar, sad preko noći brzo potesno okrene Azerbejdžanu sa ili bez Zorane, da, uz pakostan osmeh. I Fakti.org također objavljuju okolo gladac, jel, okej, Srbije nije uložio protest, a Divac se ne, OK, tačnije Olimpijski komitet Srbije nije uložio protest, a Divac se nevoljno složio sa prijemom, pa možete i to pročitati. Mi će tu, nije prosto imao nikakav komentar, onako no comment, zaista sve je rečeno. Ovo neću da čitam, okej. Saša je na Skype-u, no pre toga je telefonska linija, pa molim Sašu da pričeka. Dobar dan. Dobar dan, Dragana, dobar dan svima, Aleksandar Mihajlović. Poštovanje, pukovniče. Pa jeste da su najaktuelnije teme oko Divca i to oko Južnog toka. Međutim,
mislim da je Divac naseo da je istrčao napred pred Rudu i da je praktično pokupio sve oštrice naše javnosti umjesto da je to bio neko iz vlade. Dakle, to je politička stvar, politička odluka Međunarodnog olimpijskog komiteta, doneta pod pritiskom velikih moćnika, trebala je prvo država da reaguje i to najmanje ministar sporta. Dakle, on je morao da kaže, tek posle toga, dakle, Divac je trebalo da se ogradi, da kaže, to je politička odluka, trebamo da čujemo mišljenje vlade, zvanično mišljenje naše države o tome, a onda ćemo i mi kao sportisti da kažemo svoje. Ali moramo da se prilagodimo odluci vlade. Prema tome, istrčuje, prihvatio je na sebe, sada je sve usmereno prema njemu i to je naivnost. To je velika naivnost. Međutim, meni je mnogo više krivicu morao da ponese taj naš predstavnik koji je bio na toj sednici. On se sinoć pojavio na nekoj televiziji iz nekog sporta, sada ne pogrešim iz kog, možda iz nekog čak borilačkog, ali nisam siguran da ne bi pogrešio. On je rekao, pa video sam, nije bilo raspoloženje da se neko usprotivi, pa nisam ni ja. A onda se krsimo, kaže, nije niko. Pa što bi neko bio protiv ako nije srpski predstavnik? Dakle, onda nisu ni Rusi, ni Kinezi, niko drugi. Da je on digao ruku da je rekao da je protiv, imao bi podršku. Prema tome, neko je lepo rekao, što bi sad mi bili veće pape od pape, veći Srbi od Srba, i kako se ponašao naš delegat, tako se ponašali drugi. A sada pije pilule gorke Divac, ali to je škola za naivnost. Za naivnost. Prema tome, on mora da zna unapred, kada je nešto politički u pitanju, mora na određen način da se ogradi, osim ako već nema državni stav. Ako ima državni stav, onda mora da bude decidiran. Tu nema više cenzuriranja. I samo kratko, možda jedna ili dve rečenice, mislim da, zahvaljujući ovom radiju, se to razbija, da tako kažem, fama, jer to nije preko ovog medija, preko nekih drugih medija, gde se za Južni tok krivica svaljuje na Rusiju. Pa to je toliko pogrešno i to je iz Kurgova oni koji su i rušili ovu državu i rušili su i onu veliku državu i tražili su bombardovanje i krivinom Rusiju. Pa nisu Rusi nego Evropska unija. Pa zašto ne sme niko da brkne prst u oči Evropske unije? Oni su zaustavili Južni tok i najveći ceh će da plate Bugari, Srbi i Mađari. Te tri države. Najveći ceh. A košta će to debelo i druge članice Evropske unije, posebno Italiju i tako dalje. Pa to smo ovdje i rekli. Pa to smo ovdje i rekli. Kako? Tako je. Znači, zahvaljujući ovom, kažem, se razbija ta fama, jer na nekim drugim medijima se digla čistava hajka na Rusiju, da nas je ona čak izdala, neki kažu, kakva bruka i sramota, da neko tako uopšte može da kaže. A kad vidiš ko je to rekao, to je taj što je sedao negde 7000 km daleko od Beograda, dok je Srbija bombardovana i tražio iz neke druge evropske države da se bombarduje Beograd. Da bi sigurno ti otišli sa vlasti da dođu oni, da zauzmu njihova mesta i da mogu da krenu sa rasprodajama. Prema tome, nije Rusija kriva, nije nas Rusija izdala, nego smo se mi sami zaletanjem prema Evropske unije sami sebi isekli granu na kojoj sedimo i sami sebi izdali. Ako sad uspemo da se posvađamo i sa Rusijom, a u Evropsku uniju sigurno nećemo ući, ja to tvrdim, da nikada nismo bili ni u planu, samo nas vuku za nos, mašu nam šargarepom na kojoj piše Evropska unija, dole u našoj južnoj pokloni kažu šargarepa na kojoj piše država i mi se vrtimo u krug, a jedna i druga šargarepa su napunjene filom, a taj fil čine osiromašeni uranijum i plutonijum. Da nije toga, pa da im verujemo, što bi nas zasejali time, što bi nas rušili, što bi nas ubijali, što bi nas sankcionisali na baži laži i prevara, što su razbili veliku državu koja je mogla odmah sutra duđe ili koliko juče u Evropsku uniju uređena pravno i tako dalje, a ne ojađene socijalne. Dakle, nisu iskreni prema nama, uopšte nismo u planu. Mogu da okupe samo one koji su bili saradnici bilo koje osovine u Prvom i Drugom svjetskom ratu. I svi koji su protiv istoka i pre svega Rusije. Ti mogu da uđu samo. Drugima nema mesta. To su remetilački faktori. Jer možda se desi sutra kad padne naređenje da ovi kažu čekaj, to su nama braća. Ne mogu ni da uđu tamo. Prema tome, to je poenta priče. Zašto toliko i dalje uporno puzimo preko trnja i srče prema njima, nije mi jasno. Nije mi jasno. Ali će neko morati to da objasni. Kad lupimo glavom u zid, ja kažem, dođemo do vrata, iza vrata je zazizdano, na njoj piše Evropska unija, ali piše i sitnim slovima, džabe ste krečeli, džabe ste puzili. Prema tome, ko će tada da odgovara što smo gubili vreme?
što smo se možda sa stvarnim iskrenim prijateljima umeđu vremenu posvađali u svetu i okrenuli im leđa. Neko će morati da odgovara. Pa ne može to. Pa desilo se, pustio nam neko rama neki dron, a mi nismo očekivali da bude jedan dron, mislili smo će biti najmanje tri. Pa onda jedan smo propustili. Dakle, ne može to. Takva kalimerovska politika pravdanja i ostalo, to je mimo vreme i ti časi što bi sekao od takve situacije i sada moraju da se polažu računi, mora da bude odgovornosti, mora da se vide rezultati, nema više vremena za priče, za bajke, za obećanja, da će da ne južni tok da poteče, nego med i mleko kroz taj južni tok, čak i vino sa tartufima, sve to kroz trebalo da ide kroz to, ali sad izgleda kroz neki drugi Nabuko ili ne znam kako se već sve zovu, dok taj severni tok normalno funkcioniš. Dakle, neko igra prljavu igru, neko ne dozvoljava bilo kome izvan užeg dela prve lige, što bi se reklo Evropske unije, da bude konkurentan, da bude bolji od njih. Dakle, to niko ne dozvoljava. I to oko Južnog toka i ta pravila i ti propisi, to je ništa drugo nego ne dozvoliti da bilo ko sa strane bude konkurentni od njih. Dakle, mora, ako su ugrožene neke njihove velike firme, koncerni, kompanije itd., da to bude njima usaglašeno, prilagođeno, da oni ne trpe. A ovamo nama popu i sole pamet, budite konkurenti. Razvijte male i srednje preduzeće. Gde da budu konkretni? Od ulice do ulice, od dvorišta do dvorišta, od mahale do mahale. Ta će mala preduzeća i srednja da dođu na svjetsko tržište. To su takve gluposti. A uništili su nam sve velike firme koje jesu bile na svjetskom tržištu. Dakle, oni ne priznaju konkurenciju. Kakva konkurencija, bre? To je za naivne, to su šarene laže, to su za kapitalce. Kapitalci guraju takve mamce. Još mi imamo ovde eksperte koji nam to propagiraju i prosipaju. Evo, počet će ponovo da nam propagiraju GMO. A eno, u Engleskoj pre 7 dana rezultati koji su, ja kažem, ni Hitchcock ne bi mogao da smisli tako nešto. Upravo poražavajući, tako. Poražavajući. Hvala na pažnju. Hvala, hvala, svako dobro. Branimir ispravlja, kaže, evo, pogrešio sam, radi se o livnici Popović koja je srušena 2007. godine. Imate link www.ivonaživković.net kako je uništena 200 godina stara srpska livnica. Kaže, to je delo petooktobaraca kao i smrt Nebojše Krstića iz obraza. Čudno je završio i Siniša Dimitrijević, autor članka o zvonima. Dobrica dodaje i Nikola Tesla je predstavljao srpski narod, Sveti vladika Nikola Velimirović, Mihajlo Pupin, pa može se nabraja, dakle, to nam je obaveza. Gradimir kaže, slika Čavića sa majicom Kosovo je Srbija, ostaće zauvek. Ko je taj divac? Da, evo, Boban kaže, Gagili 10 diploma, ucena je učena ili kako god bajčetinska, pa dalje Šešelj, da, evo ima taj članak objavio i Blic. I Jovanka šalje nešto na Facebooku, evo sad ću da probam da otvorim to umeđu vremenu, da se javim. Dobar dan. Dobar dan, Dragana Maca je ovde. Poštovanje, Maco. Poštovanje i vama i to veliko poštovanje. Pa ja ne znam da li je neko do sad u ovim diskusijama rekao da je Dačić izjavio javno na televiziji, slušala sam ga lično, da je u Briselu potpisao on i ovi predstavnici Kosova da jedni druge neće ometati ni u čemu, pa ni u učešću u međunarodnim organizacijama raznim. Znači, potpisao je, lično je rekao da je to potpisao. Pa što nas sada ovo čudi? Nama su se, Dragana, toliko zgusnuli ovi nesrećni, neprijatni događaj po naš narod, tako da ne zna čovek odakle da počne ubistvo onog mladića u Turskoj, pa onda otkazivanje Južnog toka od strane Vučićevih prijatelja iz Evropske unije, pa onaj dron na stadionu, pa pošto naš narod totalno osramoćen, u sred Beograda nama Edi Rama kaže pa Kosovo je nezavisno, niko ne reaguje. Pa onda sad priznanje ovog olimpijskog komiteta za učešće sportista sa Kosova na olimpijadi u Brazilu. Pa vidite, ja pitam u stvari pod kojom zastavom i kojom himnom će se oni rukovoditi tamo. Jer neki ovde diskutanti rekoše da to nema veze sport sa politikom. Pa kako kad sportisti predstavljaju svoje zemlje i učestvuju u međunarodnoj organizaciji, oni nose i zastavu, svira se himna te zemlje koju predstavljaju. To je direktno vezano sa politikom. Pa uzmite našeg plivača Pavića,
koji je obukao majicu, je li tako, sa natpisom Kosovo je Srbija i nisu mu dali zlatnu medalju. Znači, izgubio zbog tog zlatnu medalju. I zato ja sad ovo hoću da kažem. Čudi mene, u stvari, da ova organizacija, ili kako bi na stranka Dveri, za koje ja iskreno glasam i glasat ću i dalje, to je jedna organizovana snaga koja predstavlja dobar deo našeg naroda. Zašto oni ne sednu? Pa sve ove nesreće koje nam ova vlast naša napravila i ovo poniženje do krajnosti koje ne može da se istrpi više, jer oni nas upropastiše bez našeg znanja, ne bez pitanja naroda, sve rade što je samo njima u interesu. Ja ne mogu da shvatim da Nikolić pre neki dan izjavi, što mi svi znamo, da se neće ući u Evropsku uniju ako se ne preda Kosova, a Vučić ponavlja kao papagaj juče i preključe, pa nije tačno, da to nije uopšte istina, da nije uslov da mi nećemo ući u Evropsku uniju, i večito te mantre i ništa ne ide napred, privreda i unazad, svi štrajkuju, nesreća, sve propada i dodirnuli smo dno. I sada, molim vas, nama Rusija obećava, i zadnji put svi smo to čuli, a ja imam i pre toga, da nam da 10 milijardi za oporavak privrede i 3 milijarde, to ste vi znate, pročitali ste, to je ova Ruskinja i objavila, i 3 milijarde za oporavak naše armije. Međutim, Vučić to ne da. U korist koga on to? Idemo mi, kažu, u Evropsku uniju, i to je palo u vodu sve. Znači, narode, umrite, propadnite, država neka ide nizbrdo, neka ide u provaliju, svi crknite, ali ja ću raditi šta ja hoću. Toliko se taj čovek osilio, on i Dačić naročito, da mi ne možemo kao narod, ja to svugde vidim i prijatelji i rođake, svi kažu pa šta je ovo s ovom zemljom. Da li je ovo kraj našeg postojanja? Da li ima iko da se sjedini i složi pa kaže ljudi stop? Nigde vi ne možete čuti, izuzev, evo sad taj list Ronin, ja sam ga prošli put kupila, želim i sad da ga kupim, ali ne znam gde da ga nađem, jer ovde kod nas na Novom Beogradu nema u kioscima, ja ne znam kako... Ne, samo preko interneta možete. Samo preko interneta, dobro, to ću regulisati. I hoću da kažem, kako je to moguće da svi ćute, a svi se bune u stvari u svojim stanovima, negde prijatelji s prijateljem ću, a da ovaj radi šta god hoće. I jednostavno, on se toliko upregao u tu Evropsku uniju, u stvari u naš mrtvački sanduk, gde nas on želi oterati 100%, jer nema napretka ni na jednom mestu da je on nešto dobro uradio. Pa ne, M siromašna, M zemlja bez granica, M omladina beži napolju. Pa evo podatak zadnji je bio da 32.000... građana beži u inostranstvu, a oko 40.000 umre godišnje. Pa to je ogromna cifra, to je više za alarm, totalni alarm. I zato ja sam ogorčena, ja se vama ovde javljam, ovako drhtim sva od muke, od nesreće. Šta su naši stari radili, naši dedovi, zašto su ginuli, zašto toliko krvi dali, zašto takve herojske borbe da opstane ova zemlja i ovaj narod i potomci njihovi, da bi jedan Vučić danas i Dačić našu sudbinu skrojili u propasti, u nesreći, da mi plivamo, izlazi, imamo, nudi nam se pomoć prijateljske, najprijateljske zemlje na svetu Rusije, koja nas je kroz čitavu istoriju branila naš opstanak, i sad on neće, nego direktno ide tamo gde ćemo, zna tačno, protestuju sve zemlje koje su Evropskoj uniji. Molim vas, vi imate u Briselu totalne demonstracije, mladi ljudi govore šta nam rade, te mere štednje, te ne znam, povećanje godina života da bi otišao u penziju, te u ovoj više, ne znam se, u Grčkoj već totalno rasulo svakodnevno. I sve živo što je nesretno od tog naroda koji je poverio toj Evropskoj uniji, koja je čista nacistička tvorevina, da bi se ekonomskim putem usiromašile i opljačkale male zemlje i da bi samo imale neke 3-4 zemlje, a mi ostali svi radimo kao robovi od jutra do sutra za te. I mene je strašno to, ne zbog moje dece i mojih unuka, nego zbog cele ove zemlje, užasno vređa ovako ponašanje prema ovom narodu i ovoj zemlji i ovom ponosnom nekada narodu koji sada
stegnuo glave i ne zna kud tumara, kud ide. Ljudi, osvesite se. Ja sam još na nekim mestima rekla mladim ljudima, stavite prst na čelo, vidite gde nas vode. Ljudi, organizujte se, pobunite se. Krajnje je vreme, nestajemo ljudi, nestajemo svakog dana. I zato, Dragana, hvala vama što ste me saslušali, ali kažem, ovo čisto već plačući govorim, više ne mogu izdržati. Vidim sve šta se dešava, nema izlaza dok se ne organizujemo. I molim Dveri da se bar oni koji mogu, mladi ljudi, pametni, obrazovani, mogu se organizovati i u ime tog naroda okupiti i reći ovo je više nepodnošljivo, nećemo da vas trpimo. Ne možemo više trpeti Vučićevo ponižavanje i njegov sram koji priprema ovom narodu i samovolju do krajnosti ide da nas uništi. Svakog dana mantra Evropska unija, kakva je Evropska unija, vratimo se sebi, svom narodu, svojoj zemlji, imamo sve uslove da postanemo normalna zemlja, on nam jednostavno svojom politikom Dačić i Nikolić ne dozvoljavaju. Onda se konfrontira jedan protiv, pa ušte zbunjeni smo, ne znamo šta je istina, šta su potpisali, šta nisu potpisali, a garantovano su potpisali izdaju ove zemlje i ocepljenje Kosova ide dalje i Vojvodina. Čujem svakog dana u Vojvodini šta se priča, ljudi iz Vojvodine, i mi ćemo totalno nestati dok se osvestimo. Eto, hvala vam puno, Dragana, pozdravljam. Hvala vama, Maco, svako dobro. Dakle, evo, danas smo nekako načeli ovu priču vezano za ovo što je učinio Divac. Jedna od stvari koje ne bih volila da propustite, to je tekst Lozanskog, obratite pažnju, gde govori o američkoj rezoluciji koju su doneli pre par dana. Ja sam samo na Glasu Rusije pročitala skraćenu neku verziju gde otprilike je onako potpuno sumanuta priča. Lozanski kaže da je američka rezolucija u stvari objava rata Rusiji. Kažem, preporučujem, imate pod tim nazivom, pa možete svakako da pročitate, što naravno kači sve nas negde, jel? Evo, Vladimir mi je poslao, kaže, ne vode oni nas u Evropsku uniju zbog nas i niko ne kaže da je nezdrava GMO hrana, ne bi oni to, ali je para velika, istina živa. Boban se bavi Šešeljem i dalje, evo kaže, pusti ovo, molim te, kaže, dodela diploma Nikoliću, aj vidjet ćemo nešto da uradimo po tom pitanju. Branko kaže, dobar dan, Dragana, malo je mnogo simptomatično da su ove kompanije vlasnici naftnih i gasnih polja u Azerbejdžanu. Exxon Mobil, Royal Dutch Shell, Total, Eni i CNPC, jel, simptomatično, zar ne? Dobar dan. Dobar dan, ovde Borka, pozdravljam vas. Halo? Čujem. Htela bih se nadovezati na temu, pošto iskreno rečeno, ja vidim, ovde su napravili karikaturu, javljam vam se iz Ženeve, ali stvarno je bolna i crni humor karikatura, jer u Srbiji kao da nemamo ljude koji znaju šta znači Međunarodni olimpijski komitet. Prva stvar, Međunarodni olimpijski komitet ima svoje neke obaveze. Svaka članica komiteta, ja bih voljela da je neki novinar pitao, da se zvao ne znam ko, ali predstavnik Srpskog komiteta olimpijskog, Olimpijskog komiteta Srbije, da nam objasni zašto ugrožava moju ličnu stabilnost zarad neke krivične, jer ovo je krivično delo, međunarodno krivično delo na osnovu toga što mi finansiramo. Da, pročitala sam ono što ste poslali. Ali samo da još pojasnim. Znači, Srbija danas ne postoji u smislu međunarodnog prava. Neko si je dozvolio da ugrožava mir Srbije. Ugrožavajući suverenitet Srbije, vi automatski ugrožavate mir Srbije. Destabilizirate državu. Taj jedan potpis govori o tome da u Međunarodnom olimpijskom komitetu ne mogu biti dva olimpijska komiteta iz jedne države. Zamislite sad da Amerikanci prijave Olimpijski komitet Teksasa i Olimpijski komitet Amerike. Znači, da približim ljudima, radi se o veoma ogromnom krivičnom delu. Nije samo stvar vele izde, nego je taj gest koji je urađen, jer su oni položili neku zakletvu na osnovu
Međunarodnog olimpijskog komiteta protiv rata. Znači, bore se za mir. Sportisti se bore za mir. Ovakvim ponašanjem, gde su oni prekoračili svoja ovlaštenja, oni su pokazali da se bore za destabilizaciju i za ugrožavanje mira. Dok mi u Srbiji, a pogotovo što se njega tiče, meni D mi je teško izgovoriti. Zašto? Pa zato što je on bio živi svedok kao sportista. Šta znači kada vi priznate jedan mok Slovenije, jedan mok Hrvatske i onda pošaljete sportiste da se takmiče. Pod čijom zastavom? Mi ne postojimo. Znači, Srbija je prihvatila da u Međunarodnom olimpijskom komitetu više ne postoji kao takva, jer može postojati samo kao jedna suverena država. Međunarodni olimpijski komitet nije još uveo regione. Da li su ti regioni nove države, to me ne zanima. To nije potvrđeno. Država Srbija sama po sebi je odgovorna za ugrožavanje mira u svetu. Sve rezolucije to podrazumevaju. Ne može sad da se pravim blesav da li je on bio primeran pre toga ili ne. Ja mogu biti super primerna i u mojoj 80. godini ubijem čoveka sa namerom, meni ništa ne vredi. Krivično delo je krivično delo. U tom kontekstu me stvarno iritira da tako malo, a tolike smo žrtve raznih međunarodnih organizacija, prvo što naši mediji, vi ste videli šta oni pitaju, novinari, šta pokazuje RTS. Mislim, sportski novinar daje takvo, čekajte, jer ste vi, ako već želite oko neće komentarisati, oni juče dele neke nagrade Olimpijski komitet Srbije. Kako možeš deliti kao Olimpijski komitet Srbije ako si priznao pre par sati i pomogao i potvrdio i nisi se žalio? A kad pogledamo biografiju tih ljudi, osim toga tog prisutnog Lalovića, to su ljudi koji bukvalno su se laktirali po nekim međunarodnim funkcijama kao Svilanović, kao ostali. Isto tako kao jutros što je bila ova gošća, da je pročitano, decidno pitanje je moje bilo da li je još uvek spoljni saradnik inicijative Evropske unije Euroatlantske, to zameram vašem kolegi. To ćete zašto njemu, pošto ne znam o čemu govorite. Govorim o pitanju koje sam poslala, koje je zabeleženo. Mislim, da, ali bolje sa Milanom o tome razgovarati. Prosto neću ja da ulazim u nešto što ne znam šta se dešava. Ne želim da dalje širim to, nego samo sam htela napomenuti da poluinformacija je spin. Ako direktno kažemo da je meni ugroženo svakom državljanu Srbije, da od juče, od momenta u međunarodnim institucijama je urađeno krivično delo, Srbija više ne postoji. Ne može predsednik Srbije, ne može predsednik vlade, ministri, novinari, da se pravimo blesavi, ugrožavamo mir Srbije. Ugrožavati suverenost je otvarati Pandorinu kutiju rata. Znači, mi sada, kako ćete, šta ćete uraditi? Ako jedini način da odgovornost Olimpijskog komiteta je prema poreskim obveznicima Srbije, imaju logistiku, imaju kancelarije, idu po konferencijama, taj pravilnik su vam dve stranice. Ako neko nije u stanju da pročita dve stranice i da ih razume o opisu radnog mesta, ne može mu se dati plata i pravo potpisa. Te stvari su nam dovele milione srpskih žrtava. Moja kuća više nije od danas u Srbiji. Zašto? Zato što je neko na međunarodnom nivou sebi dozvolio da stvori nešto para Srbija. Jasno, Borka, hvala vam. Evo, odužili smo ponovo. I u tom kontekstu smatram da stvarno mi i bilo ko, i pojedinci, i organizacije, da stvarno treba da sprečimo da se ne ugroži mir u Srbiji, da ne dođe do rata. Branimo
međunarodnim pravom. Ako mi imamo saučesnike krivičnog dela na nivou međunarodnog prava, pa to će se nama prelomiti za 3 meseca na kičmi, kao što su bile sankcije 92. O tome govori. Hvala prijatelju. Hvala, Borka. Dakle, evo, otprilike ispriča smo danas neki stav zajedničke, da kažem, ili većinski možda, jeste da je za osudu upravo ovako ponašanje. Mnoge su pretpostavke zbog čega je Vlade Divac uradio to što je uradio, no i sama država očigledno ne reaguje onako kako treba, ali šta smo očekivali? Drugo i nismo, otprilike, to smo davno zaključili. Pred nama je, vidjet ćemo šta će se dešavati u narednim danima. Evo još jednom, samo da vas podsjetim na ovu zanimljiv tekst Lazanskog. Imate na više mesta, možete otvoriti i pročitati njegovo tumačenje američke rezolucije u smislu da je to svojevrsna objava rata Rusiji od strane Amerike, naravno. I pročitajte, kaže otprilike neke njegova predviđenja i šta bi se dalje moglo dešavati, odnosno kako će se zaoštravati situacija u Ukrajini. Sa druge strane, evo, zahvaljujem se Ivanu, uspela sam tek sad da otvorim ovaj što si mi poslao link. Vidim da je ovo neki čas fizičkog vaspitanja negde, pa na YouTube-u imate ruski je u pitanju, 18 brojem, pa fiskultura golišom škole. Kako god, svi su nagi i to je onako za videti baš, ne baš dobra slika. Da, ovde je od Dejana bila poruka, Divac je bio prosečan centar Partizana u reprezentaciji SFRJ koji se proslavio otimanjem hrvatske zastave na Evropskom prvenstvu u Ljubljani, čini mi se. U odnosu na njega, Rađa je bio mak košarke u to vreme. Divac je tada zdimio za Ameriku i sa svojih 90-100 kg na 2 i više metara bio je kao štap među onim američkim golijatima. E, da, dobro, to su sad nekakva njegove, ajde, opisivanje, pošto je poruka poprilično dugačka, vidim da ovde pominje, da, Čavić je 2 medalje dao, prvo zbog majice Kosovo je Srbija, drugu mu drpili, jel, i tako dalje, i tako dalje. Ajde, preduga je poruka, ali shvatila sam da je otprilike deliš mišljenje, jel tako? Dragan pita da li Milan danas ima emisiju, sad ću se objasniti još jednom za one koji se upravo uključuju. Mića mi je poslao, Kurir objavio, propast evro skače na 131 dinar. Dakle, laž, veliki sejz u Srbiji je rekao da je smanjena nezaposlenost, povećan BDP, borba protiv korupcije u zamahu. Dakle, domaća valuta nastavit će da slabi prema Evropskoj u naredne 3 godine, čak i ako vlada sprovede sve zacrtane reforme. Imate čitav tekst, pa pročitajte, to smo otprilike negde i očekivali. Mićo dodaje, laži ovi iz Mata ili veliki sejz, to je Vučić jede bunjike, a Miko drogirani sa njegovim manipulacijama. Takođe, Kurir objavio štrajk prosvetara škole, ne rade 22. decembra. Da, evo vidim, krenuli su prosvetari, rekoše da radikalizuju stvari, pa vidjet ćemo kako će se te stvari odvijati. Ja prosto više sve uzimam onako sa rezervom, dok god to ne bude objedinjena stvar. Kad ovako izlaze svi sami, nešto mi to ne upućuje na dobar završetak. Mićo kaže, problema sa đačkom knjižicom nema, očito Nebojša Stefanović. Evo smo na samom kraju današnje emisije i sada pojasnim što se tiče izmene programske šeme za sredu. Od sada pa nadalje, sredom od 12 do 15, Srbija, zemlja čuda. Pre toga neće biti programa, odnosno bit će repriznog termina, dok se ne uvedu dodatne emisije za koje ćete biti blagovremeno obavešteni i to će biti vrlo brzo. Od 19 časova do 20 časova Okupaciona hronika u njenom standardnom terminu, od 20 časova mislim do 23 ili do 22.30, nisam sigurna, Milan Milenković sa novom emisijom. Tako da ćete imati prilike večeras da ga slušate. Danas je evo bio vanredno ovde u studiju od 10 časova, što neće biti slučaj svake srede. To je evo izmena.
U najavi su još neke promene i neke nove emisije koje, kažem, blagovremeno postavljamo da bismo, eto, poboljšali malo kvalitet i šarenilo programa, da tako kažem. A nadam se u neko skorije vreme da ću ja ući u jedan noćni termin u istoj varijanti, samo ponedeljkom, ali i o tome ćete biti, kažem, na vreme obavešteni. Još uvijek, eto, ne znam kako se zove Milanova emisija, saznaću je večeras, eto, to kao i vi. Miću, kaže, sad ćemo menjati radne navike zbog novog rasporeda emisije Srbija, zemlja, čuda. Zahvaljujem se mom spoljnom saradniku koji je uvek tu prisutan i zaista svesrdno pomaže. A šta ćemo, moramo malo da se prilagođavamo novim terminima. Dakle, evo, danas smo govorili upravo o tome. Sutra smo u prepodnevnom terminu. Znači, sve ovo drugo ostaje za sad isto. Pre nego što se rastanemo, još jednom samo saopštenje informativne službe Pokreta Dveri, a vezano za kompletnu ovu priču današnju, sram te bilo, Vlade Divcu. Pokret Dveri iskazuje svoje ogorčenje povodom izjave Vlade Divca da će naši sportisti nevoljno igrati sa reprezentacijom Kosova. Javno pitamo Divca, da li si ti predstavnik države Srbije u Olimpijskom komitetu ili si predstavnik Brisela i Vašingtona i čije interese ti ovakvim izjavama zastupaš? Ne sporimo tvoj sportski doprinos, ali to ti ne daje za pravo da nevoljno izdaješ Kosovo i Metohiju, izgovarajući se kako je to isključivo sportska odluka. Svi dobro znamo da to nema nikakve veze sa sportom, tražimo da se javno izviniš naciji ako hoćeš da ponovo budeš poštovan u srpskom narodu ili pređi u Šiptarski olimpijski komitet. Ta tvoja izjava jasno govori da si davno pobegao sa časa o dostojanstvu i časti. Zbog svega toga poručujemo, sram te bilo Vlade Divcu, a kako se brane boje svoje države pokazuje pravi sportista koji brani svoju otadžbinu Milorad Čavić. Na sajtu Dveri imate i njegovu fotografiju, a svi znamo ko je reč, sa majicom Kosovo je Srbija. Poručuju ovo iz informativne službe Pokreta Dveri. Vedran Grbin, prisutan još uvek i bit će još neko vreme kao i Dragana Kukrić u Srbiji, zemlji čuda. Sutra smo u redovnom terminu, još jednom vas podsjećam. Za sad samo sredo, malo je izmenjena programska šema. Milan Milenković odmah nakon okupacione hronike večeras sa novom emisijom. Pozdravljam vas.